Da mi dokazuje neke stvari, da ja vidim kroz priču, da ja vidim tu sigurno. Ja sam siguran u nju. Siguran sam, ja kad tamo sjedim, kad ona ode po nešto u kuću... U sabu pričaju. Evo sad smo ušle, sam vidiš. Bože mi se čuje. Ko je poslanio? Neće. Taj što ti se izvinjava, da. Priča. Da se vadi iz ovoga. Ona. A osunci. Ovo je zvonjeno. Ja sam došla pre, eto koliko ima, pola sata, nisu bili tamo. Plakala sam se, popila sam na zepam i došla.